Omote cemoyaya. Za pitu nam treba i 400 grama sira. U jaja dodajemo jedan jogurt, jednu čašu jogurta, jednu čašu kisele vode, pola kesice praška za pecivo, dodat ćemo i soli jednu kašikicu. U smesu ćemo sipati 50 ml ulja. Ćemo to. I sad dodajem 4 kašike brojnog brašna. I sve zajedno izmešamo. Mesa za prelivanje kora je gotova. Uzimam 2 kore i sad ću preko prve premazati ovu smesu koju smo pripremili. Preko nje stavljam drugu koru. Također posipam smesom koju smo spremili. U ivici kore stavljam sir. Stavamo u rolnicu. Pakujem u tepsiju koju sam podmazala maslacem.
tako. Ponovo uzimam dve kore. Ovo sad sam tri uzela, ovu jednu ću odložiti. Dve kore. Premazujemo, posipam smesu. Stavljam drugu koru. Tako. I nju također posipam. Premazujemo. Stavljam sir po ivici. Umotavam u rolnicu. I stavljam u tepsiju. I tako dok ne utrošimo sve kore. Pitu sam spakovala i sad je odozgo premazujem ostatkom smese, ostatkom ovog preliva. U međuvremenu sam uključila rernu na 200 stepeni, tako da ću pitu odmah staviti da se peče. Pitu sam pekla u rerni oko 25 minuta na 200 stepeni. Pita sa sirom i projenim brašnom je gotova. Vidite kako je rastresita, sočna, mekana, prelepo. Ako vam se video dopao, lajkujte i zapratite kanal da podržite moj rad. Hvala.